U Srbiji je prema nekim istraživanjima 30% monarhista, pa se postavlja pitanje može li deo tog opredeljenja da se preslika na izborni rezultat. S tim u vezi, u stranci koja postoji tek 26 meseci, veruju da bi mogli da preskoče cenzus i da je ostao nepromenjen. Pravo da veruju u uspeh na predstojećim izborima daje im, kako kažu, činjenica da im iz meseca u mesec raste rejting. Ako im građani ukažu poverenje, pokret obnove Kraljevine Srbije zatražiće od parlamenta da ukine, kako je saopšteno, nelegalnu, nelegitimnu i protivpravnu odluku iz 1945. godine o ukidanju Kraljevine i proglašenju Republike i zatražiti krunisanje Srpskog kralja u Beogradu. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaš i moj gost, predsednik POKS-a Žika Gojković. Gospodine Gojkoviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. POKS definitivno, dakle, izlazi na izbore. Za početak samostalno ili u koaliciji? Mi smo, čak mislim, i prva stranka koja je rekla da će izaći na ove izbore kada budu bili raspisani. Za sada smo, da kažem, više na stajalištu, iako nismo doneli konkretnu i odluku, a to je treba potvrda još glavnog odbora koji ćemo održati 1. marta. Ali ono što je sigurno, to je da nećemo praviti nikakve trule kompromise. Znači, ili ćemo ići samostalno kao pokret obnove Kraljevine Srbije, ili ćemo ići sa nekim srodnim organizacijama i strankama, naravno ne menjajući ime liste koje će se zvati za Kraljevinu Srbiju. Dobro, a deo opozicije neće ići na izbore. Sad, vi ste rekli da ste prva stranka koja je rekla da definitivno ide na izbore, pa s tim u vezi, pretpostavljam da niste imali ili ste imali dilemu. Kako ocenjujete izborne uslove u ovom trenutku? Pa mi nismo imali nikakvu dilemu, iskreno da kažem. Ja smatram da je za ovu ideju propušteno jako puno vremena, da mnogi koji su se predstavljali monarhistima su jednostavno izvitoperili ovu ideju, doveli je do toga da i dan danas ništa nije učinjeno po pitanju toga da, ako ništa drugo, bar da se ljudi edukuju kada je u pitanju sve vrednosti koje je nosila Kraljevina Srbija sa sobom. Tako da, kada govorimo o vremenu, mislim, možemo puno još dodati ono što hoću da kažem u ovom kontekstu, ali kada je pitanju taj vremenski tesnac, smatram da smo trebali odavno izaći na neke izbore, ovako ujedinjeni. Nažalost, vremena je puno prošlo, ali zato pokret obnove Kraljevine Srbije sasvim sigurno vreme više neće gubiti. Kada govorimo o uslovima za izbore, mislim da uslovi manje više su uglavnom bili identični. I mogu da kažem, a da budemo onako potpuno realni, koja je to vlast koja će omogućiti opoziciji onakve uslove kakve ona hoće? Ili da okrenemo i sa druge strane, kakva je to opozicija koja 9 meseci pred izbore počne da traži neke drugačije uslove za izbore. Za nas je sve to neozbiljno. Smatramo da su to i sa jedne i sa druge strane već viđeni ljudi koji su imali prilike da pokažu šta znaju vodeći ovu državu i to u apsolutnoj većini u jednom momentu i to u dugi niz godina, pogotovo posle 2000. godine kada su bila velika očekivanja. I smatram da deklarisanje uz takve ljude koji zagovaraju bojkot je nešto što je potpuno besmisleno i predstavlja jednu maglu. Mislim da srpski narod nikada nije bežao od borbe i pogotovo oni koji su pristalice monarhije. I ja zato duboko verujem da će monarhisti, iako veliki broj njih već dugi niz godina ne izlazi na izbore, da će ovaj put prepoznati iskrenost u borbi za povratak Kraljevine Srbije i da će svoj glas dati listi koju će predvoditi pokret obnove Kraljevine Srbije. A da li je tačno da u Srbiji trenutno ima 30% ljudi koji se izjašnjavaju kao monarhisti? Pa to je otprilike da. Neko istraživanje, ono malo varira, nešto malo možda više se povećalo, ali ono što je nama jako interesantno, duplirao se broj onih ljudi koji nemaju ništa protiv monarhije. Znači, polako je počelo da ulazi u svest ljudi ta priča o tome kakva je kraljevina bila, šta je to bilo dobro za vreme kraljevine, šta nam je donela republika, koliko smo bili poštovani, šta smo izgubili kada smo izgubili kraljevinu. Mi to jako dobro znamo i jako cenimo, jer znamo šta smo izgubili kada smo bili kraljevina. Zato se svim srcem i najiskrenije moguće borimo. Zato je naša borba čista kao suza. Jer za razliku od mnogih drugih, mi smo na neki način, ne na neki način, nego vratili ideologiju u politiku. Pričat ćemo kasnije zašto bi neko glasao za povratak kraljevine, odnosno šta POKS nudi građanima Srbije. Ali mi interesuje vaša izjava. Dakle, ubeđeni ste da će POKS biti iznenađenje, prosto po broju poslanika, ali ne samo na republičkim, kako ste rekli, već i na pokrajinskim i na lokalnim izborima. Na čemu temeljite to ubeđenje? Pa temeljim na
na osnovu mnogih razloga. Jedan od tih je da smo za svega 10 dana skupili 12.600 potpisa i postali stranka. Za razliku od mnogih drugih koji već godinama unazad kupuju stranke, preuzimajući na najbestidniji način organizacije, ne želeći da izađu pred građane i zatražeći njihov glas, a sve su to organizacije koje, i pojedinci koji su mnogo imućniji od nas, temeljim na tome da u ovom momentu, u poslednjih 11 meseci, od 170 opština, mi radimo štandove u 156 opština i gradova, da smo skupili u ovom momentu za 2,5 godine, malo ću vas ispraviti, nije 26, nego 30 meseci, aha, da smo za 30 meseci skupili skoro oko 80.000 sigurnih glasova i 18.000 članova. Ja naravno, nikada ne možete biti sigurni kad kažete sigurni glasovi, ali to su sve ljudi koji su nam uglavnom sami prilazili dajući svoja imena, prezimena, adrese, što je jako retko u današnjoj, da kažem, političkoj borbi gde je ljudima se ogadila politika kao i oni koji su politiku vodili svih ovih godina. I ne samo to, znate šta? Malo pre sam teo da kažem, ali ste me prekinuli, u svakom slučaju, evo imam priliku. Mi svi potičemo uglavnom iz sličnih porodica. Iz porodica koje su monarhističke, koje su slično vaspitane. Ta želja u nama, ta borba za koju smo spremni i od koje nećemo odstupiti, je najčistija moguća. Jer mi, ako bi to izneverili, mi bi izneverili naše porodice. Za razliku od drugih, mi smo imali priliku da čujemo i da znamo šta je sve to dobro bilo kada je Srbija bila kraljevina, kakve je saveznike imala, koliko je bila poštovana, kolika je bila, koliko je u njoj bilo ljudi, gde su, kako su nas gledali u svim delovima sveta, a šta se desilo kada je postala republika. I zato kada me neko pita zašto kraljevina, a ne republika, ja mogu da odgovorim kontrapitanjem i dozvolite mi samo da objasnim, da kažem u par rečenica. Zašto bismo žalili za republikom? Za bratoubilačkim ratovima, za ogromnim zaduživanjima, za bedom, siromaštvom, za time da budemo jedina zemlja koja je posle Drugog svetskog rata bombardovana od onih koji su nabili najbliži saveznici kada smo bili kraljevina. To je sve doveo komunizam i, da kažem, za vreme višestranačja komunizam u nekom drugom nasleđu koji, nažalost, i dan danas živimo. Jer sami možete da primetite da i danas živimo jedan rigidan sistem vrednosti koji se nije promenio i da sam taj naš put ka Evropskoj uniji se doživljava kao nešto apstraktno. A treba da ga doživimo, iako nisam neki, da kažem, eurozaljubljenik, ali treba da ga doživimo upravo na taj način da povratimo one vrednosti zemalja na koje su se nekada ugledale na nas, a nažalost, danas mi treba da se ugledamo na njih. A dobro, ajde kad smo već kod toga, dakle, da objasnimo građanima. Dakle, da li bi ukidanje odluke iz 45. godine o ukidanju kraljevine i proglašenju republike i povratak monarhije značilo zapravo da bi neke odluke od državnog interesa, na primjer, bez obzira na odluke parlamenta, da ne bi mogle da budu donete bez saglasnosti kralja? Pa vidite, mi se zalažemo za ustavnu parlamentarnu monarhiju, znači dobro, nismo apsolutisti. Vlada bira... Šta to znači? Dakle, to ajde znači da objasnimo građanima. To znači da imate vladu Kraljevine Srbije koje biraju poslanici koji su izabrani na redovnim izborima. Dobro. Mi smo tu čak i podneli jedan predlog izmene izbornog zakona gde smatramo da više treba ljudi da se bira čovek na čoveka i tako da se predstavlja što širi spektar, da kažem, ljudi sa svih strana da mogu da budu prisutni u parlamentu, ne kao danas gde imamo, ne znam, skoro polovinu ljudi koji su iz Beograda. I, ovaj, dobro, gde onda tu kralj? Kralj bi bio na neki način duhovni vođa koji bi imao status pomiritelja. Ono što je nama jako važno, tolika je mržnja među nama, toliko svađe. Mi ne možemo da se dogovorimo ni oko najosnovnijih projektnih zadataka ove države. Pogledajte samo na pitanju Kosova, koliko se razilazimo i koliko jedni druge u zasedi čekamo. Dobro, ali neko će reći, gospodine Gojkoviću... Znači, evo, samo dozvolite mi, molim vas. Izvolite. Znači, kralj bi bio uz crkvu, znači, obnovljena bi bila parlamentarna monarhija, gde bi kralj u crkvu bio jedan garant ne samo pomirenja, nego i garant da će se boriti i zalagati za ono što je dobro za državu. Jer taj kralj neće zavisiti od političkih glasova. Nijedan predsednik nije uspeo da objedini sve grupacije, čak ni oko jedne najvažnije teme, evo recimo oko pitanja Kosova. Ono što je najvažnije, vraćamo institucije tamo gde im je mesto. Mi danas
od 45. do danas živimo kult ličnosti. I tu je potpuna razlika između našeg pokreta i svih onih koji su republikanci. Mi se ne zalažemo isključivo za kralja, mi se zalažemo za povratak monarhije. A sve do sada predsjednike koje smo imali, su, oko njih se gajio kult ličnosti i oni su odlučivali i o vladi, i o skupštini koja je potpuno besmišljena, malte ne od početka višestranačja pa do dana današnjeg. Čekajte, ali ne odlučuje predsjednik o skupštini, odlučuje narod. One koje, ljude koje bira. Ali ajde, kad smo spomenuli ste duhovnog vođu, samo da to razjasnimo. Dakle, spomenuli ste posle toga i crkvu. Malo ste me preduhitrili. Dakle, srpski narod ima duhovnog vođu. To je da. Negde patrijarh srpske pravoslavne crkve. Možda se nisam najbolje izjasnio. Ali da. Znači, on bi bio jedan stup zaštite tradicije i svih onih vrednosti koja je baštinila Kraljevina Srbija, a to je vekovne vrednosti koje je Srbija imala. Dobro, ali ajmo konkretno, samo još jednom moram da vas prekinem. Dakle, konkretno me interesuje, ukoliko, pošto ste rekli da bi kralj bio negde pomiritelj između uslovno rečeno zaraćenih strana na političkoj sceni. Dakle, ukoliko kralj ne bi bio u prilici, odnosno ne bi mogao do kraja da odigra tu ulogu, jel onda on odlučuje u tom slučaju, da, dakle, da li onda on seče i kaže ovo je dobro za državu, ovo nije, ako dve strane ne mogu da se pomire? Vidite, ako je kralj koji ima toliku tradiciju, koji je izabran iz naroda, to je nešto što mi imamo, mnoge zemlje nemaju, Hrvati su hteli da dovedu Italijana da im bude kralj, sve bi dali samo da imaju to što imamo mi. Ako sa takvom jednom tradicijom imamo čoveka uz crkvu, koja će da stane iza čvrstih odluka, da vidim tu političku organizaciju koja će reći da je protiv toga, a oni ne zavise od političkih glasova, oni bi bili korektivni faktor svakoj vlasti. Dakle, to bi zakonski bilo određeno. Zakonski bi bilo određeno da bi kralj odlučio ukoliko ne bude moglo da se donese konsenzus, na primjer, u parlamentu. Kralj nema nikakvu formalnu vlast. Apsolutno nikakvu formalnu vlast. On je jedan stub okupljanja. On je domaćin države. I ono što je najvažnije, naša kraljevska porodica je u izvanrednim, kako kumovskim, tako i u krvnim vezama sa svim najznačajnijim porodicama u Evropi. Znači, mi bi se ugledali na one parlamentarne monarhije koje su u Evropi, mislim, na prvom mestu, Dansku, Norvešku, Španiju, Švedsku. To su sve najdemokratskije društva i zemlje u kojima bi svi voleli da žive. Pa čak ali tamo je kralj reprezentativna ličnost. Dakle, u tim monarhijama o kojima govorite, tamo je kralj više majdanje, uslovno rečeno, ali reprezentativna ličnost, dakle, nema mogućnost odlučivanja. Pa ja vam opet ponavljam, ne bi ni kod nas imao, ali bi se njegovi, siguran sam, njegovi bi se stavovi zajedno sa crkom, koji verovatno se ne bi odvajali, jer jedni ni drugi ne zavise od glasova političkih, još kako poštovali. Ako vi imate dva stuba države, a treći je narod, i ako ta dva stuba kažu za Kosovo je dogovor taj, nema predaje, nema podele, kao što je u ostalom i stav pokret obnove Kraljevine Srbije, da vidim onog političara koji će reći ja ću sutra potpisati predaju Kosova. Znači, oni su ti koji bi stvarali jedinstvo koliko toliko, bar bili i inicijator nekog projektnog zadatka države oko kojeg bi se posle okupile sve političke organizacije i onda bi samo u detaljima zavisilo kako, na koji način političke stranke žele da sprovede da bi došli do onoga cilja koji im je zacrtan. I ono što je najvažnije, kakve ljude imaju. Jer to je nešto što mi vrlo često zaboravljamo. Kakvi su ljudi koji delegirate, kakvi su ljudi koji vas predvode i koliki su njihovi kapaciteti. Mislim da se na političkoj sceni Srbije da je prošlo mnogo toga od opozicije do pozicije, pogotovo ovih koji preko bojkota misle da mogu da se vrate ponovo tamo gde im je bilo mesto. Ne znam, stvarno i najiskrenije ovo govorim, bez ikakve namere da nekoga uvredim. Šta ih je sprečavalo da sve ono što sada govore da urade kada su bili na vlasti? Mi smo prosto taoci jednog odnosa sa jedne strane Aleksandra Vučića i onih koji su za bojkot. Ne možete da čujete ništa što je drugačije u odnosu na to. Pritom, realno gledajući,
sa ove strane voli ga, ne voli, taj Aleksandar Vučić ima 50-50% glasova, a cijela ova grupacija je danas na nekih 5-6%. Tih koji... A gde ne možete da čujete? U medijima? Gde? Da, mi smo jednostavno taoci cele te priče. Pa kako ne možete? Ovi sedite strane... ovde, govorite nešto drugačije, isto tako su na vaše mesto sedeli mnogi ljudi koji su govorili drugačije, suprotno bojkotu, ali suprotno i Aleksandru Vučiću. Mnogi drugi koji nisu imali toliki uticaj i snagu kao Pokret obnove Kraljevine Srbije, ja sam prvi put na nacionalnoj televiziji, nemam apsolutno nikakav pristup ni RTS-u, niti Pinku, koji su također nacionalne televizije. A evo, kad smo kod RTS-a, izvinite što vas prekidam, ali moram da vas pitam, dakle, protestovali ste zbog toga što na javnom servisu, što je na javnom servisu prostor dat nekim drugim stranama, konkretno, evo reći ću, Narodnoj stranci Vuka Jeremića, a ne POKS-u. Na osnovu čega ste protestovali? Jer bez želje za podcenjivanjem, neki će reći, da, čuli smo za stranku, Narodnu stranku gospodina Jeremića, ali nismo čuli za POKS. Šta to znači? Da, to znači da bi onda trebali da na televiziji budu samo oni ljudi za koje je većina naroda čula. Ja tvrdim da smo mi stranka koja je, odgovorno tvrdim, i danas sam dobio istraživanja, stranka koja jedina beleži konstantan rast rejtinga, a još uvek za nas nije čulo 50% ljudi. Ubeđen sam da kada bi imao priliku da gostujem samo nekoliko puta na RTS-u, informativnim emisijama, kao što sam danas kod vas ili na televiziji Pink, da bi se potpuno promenilo stanje još više kada je u pitanju podrška našoj stranci. Za nas još ne zna i skoro trećina monarhista. Mi radimo po terenu, ali ne možete da doprete bez medija. Mi imamo vrlo skromnu finansijsku i svaku drugu logistiku, ali zato radimo pošteno na terenu i to će doneti rezultat kad tad. A zašto ste baš imali, ajde tako kažemo, osnovničeno pik na Jeremića? Nije tu bio samo Jeremić, koliko se ja sećam. Mi smo rekli Jeremića zato što smo duplo jači u ovom momentu u odnosu na njegovu organizaciju. Zato što je čovek kupio stranku, došao i preuzeo organizaciju već koja je imala. Mislim, oprostite, možda je gruba reč kupio, ali verujte mi da im znam jako dobro kako se to radi i kako su pokupovali. Ja ne mogu da shvatim da ti ljudi koji imaju takav kapital poput njega i Đilasa ili Šapića, zašto ne izađete pred građane i pokupite glasove i napravite svoju organizaciju, registrujte je kako, onako kako treba, a ne preuzmete od nekog drugog ako već toliko vredite i ako mislite da ste toliko poštovani u narodu. Pritom, smatram da taj gospodin Jeremić, kao i još neki drugi, da ne ispada sada da više napadam one koje su u bojkotu, ali njihov, ja ne mogu da se poredim s rejtingom, recimo, s onim koji ima Srpska napredna stranka. Ali u odnosu na ove koji su imali priliku da pokažu koliko vrede i sa ovim trenutnim stanjem koji imaju, mislim, na podršku građana, gde prosto se gade da izađu među građane, da verovatno se plaše, jer bi mnogo toga čuli lošeg i negativnog, jer su imali prilike da pokažu šta znaju. U takvoj jednoj situaciji, dozvolite mi da moram da se pobunim, i to sam poslali svoj pismo i saopštenje RTS-u, da ne mogu da shvatim da još uvek do sada nismo imali priliku, ako ništa drugo, bar da predstavimo svoj program. A recite mi, na koliko ste podrške sada, ako nije tajna u ovom trenutku, jeste blizu cenzusa? Mi smo trenutno tu oko cenzusa, samostalno, kao Pokret obnove Kraljevine Srbije, ali mogu da najavim već u sledećim danima da ćemo imati jedno veliko pojačanje, recimo u Nišu, da ćemo imati nekoliko ozbiljnih ljudi, znate i sami da Matija Bećković nas ozbiljno podržava. Pazite, kad takav jedan čovek vas podržava, onda treba staviti prst na čelo pa se zamisliti stvarno ili ti ljudi vrede. Taj čovek je mogao kad god je hteo da se predeli politički. Dočekao je Pokret obnove Kraljevine Srbije da stane uz nas. Nije on jedini. Pokazat ćemo kampanje ljudi koje čvrsto stoji za nas, koji se nisu kao nestranačke ličnosti. Jer nikoga ne vučemo za rukav da bude član. I potpuno razumem te ljude da sa strane treba da kažu da li su za ovo ili ne. Mi smo ti koji na terenu treba da rade. I ne mora svako da bude član. Znači, imamo podršku, široku podršku ljudi. Mi smo prisutni od Leskovca do Subotice. Mi ne delimo naš narod. Mi smo kao prvo stranka i organizacija koja je nastala zato što želi na prvom mestu da vrati Kraljevinu Srbiju, ali što je još važnije, da dođe do konačnog nacionalnog pomirenja, da se više ne delimo. I zato je važno ovo što sada govorim. Jer da bismo došli do toga, mi moramo ispričaniti istinitu istoriju našeg naroda. Mi moramo reći šta je to što se desilo ranije. Moraju udžbenicima da piše ko je bio Draža Mihajlović,
da znamo da imamo dva antifašistička pokreta, da smo imali na šta treba da budemo ponosni, a ne da se delimo, da ispravimo nepravde iz prošlosti poput restitucije, da otvorimo dosijeje i da donesemo zakon, pravičan zakon o poreklu imovine, gde će se tačno videti ko su ti ljudi koji su 45. godine ubijali sve one koji drugačije misle, ali i ko su ti ljudi koji su se 90. godina obogatili na nesreći ovog naroda i danas finansiraju razne političke organizacije upravo iz tog razloga da se ne otvore dosijeji i da se ne dođe do istine. Spomenuli ste, blizu smo jako kraju emisije, ima dosta pitanja, imaćete priliku još da gostujete s obzirom na to da izlazite na izbore, bar što se tiče ova televizije, gostovat ćete sigurno, ali interesuje me u ovom trenutku, spomenuli ste stav o Kosovo i Metohiji, da li ostavljate mogućnost kompromisa s Albancima? Za nas nema nikakve podele, niti bilo kakvog kompromisa. Mi naravno smo za to da treba da razgovaramo, ali samo mi dozvolite u par rečenica. Znači, čisto da se zna, 200.000 Albanaca je naseljeno za vreme komunista, 50.000 Srba zabranjeno je da se vrate. Sve je to plod republike i komunističkog nasleđa. Mi danas ovo što imamo, to nije od juče došlo, nego je vođeno dugo godina i sistemski rađeno da do ovoga dođe. Ali svesni ste da je realnost ovakva kakva je u ovom trenutku? To što ima više Albanaca tamo, tamo su naše svetinje, tamo je naš identitet i tradicija. Neko kaže, nemoj da te živimo mitovima, ali šta je Srbija bez mita? Znači, to je naša zemlja. I mi se za to moramo boriti. Ja nisam za onaj koji zvecka i oružje. Sa 18-19 godina sam bio deo novih ratova u kojim Srbija kao nije učestvovala ili koje je sve izgubila i vidio sam svo zlo rata. Ali kako se boriti, gospodine Gojkoviću? Odmah ću vam reći. To je jako teško reći. Ako su ti saveznici naši za vreme monarhije o kojima ste govorili, sada na drugoj strani. To je jako teško reći. To je bilo tada. Sada to više nije tako. Polako će se ogoliti šta je to i ko su ti ljudi na Kosovu. Počet će da rade i sudovi. Jeste da je u Hagu bilo samo uglavnom Srbi osuđeni. Ali neće to tako biti. Sve će se više suočavati i zapadni predstavnici sa tim da je tamo, imam i teroristički ćelija, da je tamo leglo korupcije, kriminala, droge, prostitucije i svega. I međunarodna zajednica će kad tad morati da uđe u sukob sa njima. Mi treba da budemo strpljivi. Za to vreme da radimo na unutrašnjim reformama, ne zbog Evropske unije, nego zbog nas samih i da pokušamo na svaki mogući način da povratimo stare saveznike. I neko bi rekao da molimo Boga da na Kosovu ne pukne, da ne dođe do rata i da se ne desi nešto što ne bi trebalo, upravo ovo o čemu ste malo pregovorili, jer se zvecka oružjem u regionu na Zapadnom Balkanu dugi niz godina, pa evo i ovom trenutku. Nažalost, tako je. Srbija mora sve učiniti da do rata ne dođe, jer će taj rat ići naša deca, neće ići tuđa, ali isto tako moramo biti spremni da nikada ne priznamo Kosovo kao nezavisnu državu. Ja se jesam za pregovore i jesam naravno za neke ustupke albanskom narodu. Bilo je tu jako dobrih predloga ranije, samo što je Milošević i mnogi drugi bili gluvi na to, kao i kada je pitanje bila Krajina i plan Z4. Mi smo sve to propustili, onda smo dobijali sve gore i gore i gore. Ali smo bili tvrdoglavi. Ne možete reći, u poslednjih nekoliko godina situacija se ipak promenila na međunarodnom planu. Mi danas imamo saveznike neke koje su mnogo čvršće uz nas nego što je to bilo slučaj tada. Tada smo imali Jelcina, danas imamo Putina. Siguran sam da je Putin bio tada. Ja nisam neki veliki rusofil. Ja sam na prvom mestu čovek koji voli svoju zemlju i Srbiju. Ali sam siguran da je Putin tada bio predsednik, da do ovoga ne bi došlo. Mi moramo da se okrenemo sebi, nema ljubavi u politici, moramo vratiti stare saveznike. Amerika nam je uvek bila saveznik. Dugo godina nisu smeli, Tito nije ni smeo da dođe tamo. Prvi su koji su odlikovali posthumno Dražu Mihajlovića, podržavali su nas u onoj meri u kojoj mi to nismo iskoristili. Pa čak i Miloševića su podržavali do 1996. godine, ali nažalost mi smo tu podršku proćerdali. Gospodine Gojkoviću, stigli smo na kraj emisije. Hvala vam što ste bili gost televizije. Hvala vam, ali molim vas, samo još malo, 5 sekundi mi dajte. Želim da vam poklonim naš Kraljevski glasnik. Ovde možete puno toga videti i o našem pokretu i naravno videti da li je ono što sam danas govorio istina, a budite sigurni da već od sutra naša snaga će biti jača, a pokazat ćemo je i na izborima koliko je. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Gledali ste Fokus, ostanite i dalje uz O2 televiziju. Prijatan dan.